Pa ovako, ja sam osvojio drugu nagradu. Prva nagrada mi je promakla za jedno mesto, nažalost. Međutim, to je četvrto mesto na ukupnoj rang listi, tako da to je ogroman uspeh. Takmičenje jeste bilo naporno, pripreme su tekle tokom cele godine. Profesorka mi je često tokom časova davala dodatni materijal za pripremu za takmičenje i na taj način smo se pripremali. A matematika, još pored matematike, da li još ima neko takmičenje? Da, naravno, kao i što se tiče Vladana i Aleksa, sutra putujemo za Suboticu na državno takmičenje iz fizike. Pritom jako volim jezike. Takođe, u osmom razredu sam se takmičio iz francuskog jezika, gde sam ostvario zapažen uspeh na republičkom takmičenju i planiram to da ostvarim takođe i u četvrtoj godini. Kakva je uloga mentora u celoj ovoj priči? Ja volim da kažem da je mentor u stvari ključan za uspeh učenika, jer bez mentora, prikladnog mentora, učenik prosto nema neko usmerenje za takmičenje, tako da mentor je, ako ne 50%, onda i više od 50%.